ja otišla kod drve, ti rekla drve, to je ja hoću s Jacksonom nešto. Znači, pa ja nemam... Jackson se snima, se sprda ti, jer ja ne znam što on se priča. Ne sprda. Ma sprda se, dragice. Ne, shvataš, on ništa ne... Shvataš, on samo mene napada. Kapiraš što hoću da ti kažem? Pa sprda se. Pa to pusti. Jel tebi sprdanje kad te neko napušava iz čista mira? Kaže, ne, ja ti govorim za ovo, ako ovo... Slušaj, sinoć stoji ova i ja je stalno poklapam i on kaže da sam ja ljubomorna na nju. Jel ti stvarno, na Anđelu, jel ti stvarno misliš da ja trebam da budem ljubomorna na Anđelu koja sve životu... Ajde, mislim, neću da pričam, brate. Da, ali videla sam da vas vi imate neki problem. Pa imamo problem zato što ona, evo, na što imamo problem? Zato što sam ja unijela 100 uložaka i od tih 100 uložaka imam 10. Zato što svaka žena u ovoj kući koja procuri od mene uzme, svaka žena koja će da se kupa, znači, koja hoće da pere, razumiješ, imamo problem zato što non stop šalje druge ljude da meni traže nešto. Neka dođe i neka mi traži ona direktno. Eto šta to imamo problem. I generalno ne volim njanjave žene koje ne znaju šta hoće. Otkud ja znam? Imamo problem, ja sam s njom pričala juče, baš imamo problem, ide mi na kurac. Sinoć sam joj rekla, bio je Anđelo. Ja i Anđelo spopili tu i ona došla, mogli sva...